Ono o čemu ja u svom poslu govorim stalno, to ste jedino vi od svih ovih ovde koji se bave peglanom kobasom ostvarili, a to je da peglana kobasa treba da bude život, da bude biznis, da ljudi od toga žive. Ja sam sada razgovarao i sa Goranom Popovićem, pomoćnikom predsednika opštine za poljoprivredu, i ono što je poruka, to je da od ovog spektakla omogućimo da se napravi biznis, da ljudi mogu da se uposle, da ljudi mogu da žive, da ljudi mogu da žive od svog rada, da imaju sirovinu. Šta ste od toga vi ste uspeli da uradite do sada? Pa evo, ovo je budućnost. Upravo tako, ovo je budućnost i mi se trudimo, ovo je priča dobra ne samo za nas, nego i za ceo grad. Trudimo se marketinški da budemo prisutni na sve sajmove, beogradski, novosadski, evo, pirotski, to su najgledniji sajmovi koje ne smemo propustiti. Najbitnije je da priča mora krenuti u tri pravca, to je to. Naš zadatak ovog proizvodjača je pravljenje radionica, zadatak opštine je da nas podrži u tom projektu, zadatak Ministarstva privredne komere je da nastupaju marketinški, ali tek možda kad mi izradimo radionice i dobijemo legalne proizvode, i zadatak Ministarstva takođe je da se promenjuju zakonske regulative, što se tiče fleksibilnosti proizvoda tradicionalnih, tih manjih proizvodjača. Tako da moramo paralelno raditi i na marketingu i na ostvarivanju proizvodnje. Jer ako uradimo te radionice, napravimo proizvod, a nemamo tržište, opet ništa nismo uradili. To su neki paralelni putevi koje ja vidim kao viziju za razvoj proizvoda. E sad, ali jedan deo niste rekli, a to je sirovina. Gde je pronaći, kako je obezbediti, odatle krenuti? Upravo tako, to je problem isto koji će biti tekući problem sirovina. To je možda pitanje kod zaštite geografskog porekla i geografske oznake, da li da se radi... Ne, ajmo sirovine. Pirot nema dovoljno sirovine da bi mogao. Muka je da svi pirotski brendovi nemaju kvantitet, nemaju količinu, baš zbog sirovine. Nemaju i to su faze koje dolaze, znači kvalitet, kvantitet i količinu. Znači podrška stočarstvu, pre svega stočarstvo i Stara planina. Mi smo tu kao proizvodjači, ali nama treba stoka, naročito što je za peglanu bitno da stoka mora biti se ispašena. Inače ako bude tovljena, onda peglana ne može biti dobra. Najbitnije je da se pomognu ljudi koji su ostali na Staroj planini, ali to je opet isto zadatak države. Evo recimo, vi možete napraviti određenu količinu, ali da bi je napravili vi morate da imate sirovine i kapacitete preradna da bi mogli da radite. Vi imate svoj restoran, međutim, ovo može biti dobar biznis ako bi obezbedili sirovinu, napravili preradne kapacitete i imali, kako su mi rekli, vi prodajete peglanu tokom cele godine. Što se tržišta tiče i marketinga, to ćemo rešiti. Da, upravo to je taj kontinuitet, kao svaki proizvod morate biti... Začarani krug. Da, morate biti prisutni tokom cele godine i sa količinama. I naravno, kvalitet je na trećem mestu. Koliko možete obezbiti, recimo, koliko vi možete godišnje, sad to je poslovna stvar, ali mi je veoma bitno da od nečega pođemo. Koliko možete da obezbijete da, recimo, tokom godine proizvedete? Pa mogu da gledam da svake godine količine povećavaju, ali problem je naravno stoka. Problem je stoka i problem je zakonska regulativa. Zna se da opet svi nismo ovde legalni, trudit ćemo se da to zajedno sa državom poštujemo i neki nagovešteni će zakoni poboljšati, da stavimo to u legalne tokove i da nastupimo ozbiljno i na svetsko tržište. Prvenstveno su sledeće faze treba da bude razvoj većih gradova gde živi u inostranstvu, gde živi naše stanovništvo, tako da su to neke sledeće faze razvoja po mojoj vizi. Gde sirovinu obezbeđujete? Sirovinu gledao sam iz sela, proizvodjača sa Stare planete. Vi ste dobili preko Helpa zajedno sa opštinom određena sredstva za onu opremu. Međutim, to je samo početak. Treba uposliti ljude. Vidim, mislim da je ovo vaš sin koji radi. Dakle, mnogo je toga potrebno. Da, upravo toga. Mnogo je. Mi smo, zahvaljujući Helpu i zajedno sa saradnjom sa opštinom Pirot, dobili sredstva, dobili opremu, instalirali tu opremu i koristimo. Ona nam veoma pomaže da možemo da izbaciti jednako količine što se tiče kvaliteta i zamesa. Punilica ta je dobra, tako da je sve to dobro. Koliko može da se živi od peglane kobasice? Pa mogu da kažem da se ja u sredstvu bavim 20 godina, da nam nije peglana kobasica, restoran bi nam bio sigurno zatvoren. Zapošljavate specijalno ljude da rade peglanu ili to vi radite? Još uvek ne mi radimo, ali dodatno upošljavamo, pošto imamo veliko slobodno vreme u restoranu, onda upošljavamo u restoranu. Zoran Kesić rekao da je tajna u ljubavi. Ljubav da, ali ljubav treba pretočiti u poslu. Da, ljubav u svakom slučaju, upornost i istrajnost kao u svakom poslu. Nema tu neka velika formula, rad, radi samo rad. Dalibore, čestitam. Hvala. I želim vam mnogo uspeha. Hvala lepo. I želim vam da i vi i mnogi vaše kolege žive od peglane kobasice. Hvala lepo, mogu da kažem da evo sad će biti proglašenje pobednika, da ovde, što se mene tiče, su svi pobednici i svi rade jednu priču za grad. Sada mi proizvodimo za 20 godina, bit će neki drugi i to treba da se podrži. Prvo tako.